sam da promenim malo dobrodošlicu na moj kanal, uvek vam kažem ili ćao ćao ili drage moje, nešto sam navalila na stalno jedno isto. Malo sam rešila da promenim, pa ću vas pitati kako ste. Želim danas da vam ulepšam dan, da vam bude lepo, da imate pozitivne misli, da ne razmišljate ni o čemu ružnom, da se volite, da uživate u svakom danu. Ovo je malo jedna zanimljiva tema. Nadam se da vam neće teško pasti, nadam se da se nećete razočarati, ali prosto sam se setila i moram da vam je ispričam. Naime, moja baka nije bila neki vernik, stalno je govorila da nema Boga, mi smo neki put do te mere čak i učutkavali, govorili bako ćuti, ajde, nemoj baš tako, ali zadnje 2 godine pre nego što je umrla, naglo je počela da veruje u neke stvari. Počela da čita Treće oko, počela da ispituje po komšiluku starije ljude, da li su slučajno nekad razgovarali sa nekim ko je otišao na onaj svet i mi smo njoj rekli šta te spopalo, ona kaže pa ne znam, odjedan put me ta tema jako interesuje, kao da je predosetila da će da umre. Ja i baka smo sklopili dogovor. 3 dana pre nego što će moja baka da umre, znala je da je bolesna, nije znala baš koliko, do koje mere, nije me ispitivala šta kažu doktori, da li nešto znam, samo mi je 3 dana pred nego što će da umre rekla: ako nešto ima gore, ja ću ti javiti kako znam i umem. Meni nije bilo lako da slušam te njene priče, ja sam rekla ćuti, nemoj molim te o tome, međutim, kad sam ostala sama, zaista sam pomislila bilo bi dobro kad bi stvarno dogovor bio, ako je već dotle došlo da mora da ode na onaj svet. Dan pre nego što će da umre, ona meni to ponovi, ja joj kažem bako, obećaj, nemoj o tome da pričaš, ali ako mora da se desi, obećaj, javi mi da li ima nešto gore. Naravno, dogovorile smo se, prošlo je 5 godina, baka mi se ne javlja, ništa, apsolutno ništa. Često je sanjam, jako lepo, nasmejanu, negde imam osjećaj da nije joj ništa strašno, imam osjećaj da nije na gubitku što nije među živima, ali mislim da ne može da mi javi i da prosto nikako to ne postoji. Eto, toliko od mene. Lep dan vam želim. Eto, samo toliko. Ćao.